mislim da smo napravili dobar potez, jer nama je u interesu da što veći broj publike bude prisutan u ovom prostoru, pa ne samo likovna publika, nego dakle i književna i muzička. Recimo na promociji knjige Miljane Igić biće učestvovaće članovi muzičke škole, biće deca iz gimnazije, članovi književnog kluba, tako da ovaj prostor treba da živi, s obzirom da je lokacija takva kakva jeste, tu da bude na uvid javnosti mnogo toga. I to je u stvari prežimanje nekih umetnosti, nije u pitanju samo likovna umetnost, nego muzička, književna, to je sprega svih umetničkih domena, i mislim da je ovaj pravi potez i pravi prostor za tako nešto, a imamo uslove i zašto ne bi to koristili, a publike imamo.